Oterajte, oterajte malo paru. Kakva magija. Šta li će se te... Zdravo, drugari! Danas ćemo biti čarobnjaci! Ispred nas je Magic Mixes! Kod mene je roze! A kod mene plavi! Pa hajde da pomešamo sastojke i stvorimo magiju! I ja ću se sada ubaciti, ne bi li pomogla ovim devojkama? Kako se to brčkanje čuje, čudite? Wow, devojke, kakav je to zvuk? Sofija, vrijeme je da lupimo tri puta! Jeste, kada čujete kazan, ajde brzo, tri puta! To znači da je vreme za drugi sastojak. Vreme je za korak dva. Sipamo čarobni prah. Wow, promešajte, promešajte to i pazite kada će vam kazan reći da ga čuknete, tapnete tri puta. Je se čulo tapkanje? Lupite! Odlično, vreme je za naredni sastojak! Korak broj 3! Vreme je za svetlucavu zvezdu! Tu je ta čarobna zvezdica, ubacite je! Mešajte! I pazite kada će vas kazan obavestiti da je potrebno da ga tapnete, ne bi li ste dodali još nešto u tu magiju. Wow! Gde mi je zvezdica? Meni se to se rastopila. Sofija, opet! Ajmo! Idemo dalje! A sada je došlo red na magično pero! Ubacujemo pero! Baš me zanima, šta će se desiti sa tim perom, hoće li se raspasti? Evo, meni se kida. Raspada se? Meni nije. Malo ga nabadaj. I meni se. Evo ga, raspada se. Ja sam ga sad razvila. Vreme je da lupite, hajmo! Sastojak broj 5 je čarobni cvet! Sofija, kod tebe je roze cvijeta, kod Ari je plavi. Ubacite ga u kazan. Wow, tvoje više... Zeleno! Malo tiše kada se dešavaju magije. Moramo da budemo tihi. Krčka, još nije vreme za tapkanje. Meni je zeleno da bi roze. Hajde, tišina. Hajde, lupite. To znači da je vreme za naredni korak. Na redu je da ubacimo kristalni dragulj. Devojke, ubacuju kristalni dragulj, požurite. Moraju svi sastojci biti odlično pomešani kako bi ova čarolija uspela. Meni se ostaje ti istotne. Ostao je samo još jedan sastojak. Lupite! Tako je! Idemo na poslednji sastojak! Na ovom magičnom papiru napisat ćemo ime za našeg čarobnog ljubimca.
Moj će se zvati Aki. A moj će se zvati Mrva, a tepa ću mu Mrvica. Pa devojke, šta čekate, ubacite imena koje ste namenile za svog magičnog ljubimca. Mešamo. Nešto se mora sada desiti. Sada smo već blizu kraja ove magije. Meni izgleda mi se duže divno. Da vidim kakva čarobna boja, Sofija. Kakav je? A da lupim u... I? Dobro, prestanite da mešate. Možete u stvari još malo da zamešate. Ali ja mislim... Kako je ovo čarobna muzika? Kreće para. Šta kreće? Para. Magija počinje da se dešava. Pomerite se, odaljite se sada. Neko priča. Stavite, izvadite. Ko priča? Neko priča. Odaljite se malo. Wow! Ja mislim da se nekako da se Wow, kakva para! Ario, dalje glavu. Oterajte malo paru. Kakva magija! Šta li će se te... Wow! Wow! Rastarajte paru da vidimo šta je to unutra. Ne, dok se ne rastara par. Pa uspele ste, devojke, čestitam, aplauz! Hajde, aplauz! Hajde da se rastara para. Ne vjerujete ništa. Pa pogledajte... Pogledajte, drugari, šta se desilo na kraju ove magije. Pa hoće li moj izvaditi tog magičnog ljubimca? Zaista su se potrudile i očigledno je sve funkcionisalo kako treba čim ste ga dobile. Sad ću vam pomoći. Pa vaš ljubimac vam je poželeo dobrodošlicu. Wow, to su neki veseli ljubimci koji, sad ću vam reći, oni jako vole da se maze. I što ih više mazite i što im više posvećujete pažnje, oni će imati više energije i više će komunicirati sa vama. Ajde, Arija, pomazi ovako ovdje da vidiš. Evo. Ajde. Ne tu ovdje, vidi ovako. Vidi, daj Sofija tvog. Vidi. Vidiš, Sofija, ajde mazite. Mazite vašeg ljubimca kako bi on imao što više energije. Ako ne obraćate pažnju na njega, on će zaspati, jel znate? Kako vam se sviđa ono što ste dobili u ovoj čaroli? Ovo nisam očekivala. Ne! Kakva divna magija! Ali... Ja sam mislila da će to samo da se ovako, bez dima. Bez dima, nisi očekivala dim. Ali u pravim magijama se dešava taj čarobni dim. Sad ćemo da vidimo šta sve taj ljubimac može. Pa, devojke, gde se to nalazi? Mrva, je li tako, Sofija? Mrva i Aki. One su tu na vašem loncu ili kazanu, kako ko već to više voli da zove. I kada oni ovako sede, oni vam zapravo mogu pomoći u nekoj narednoj magiji. E, a kao što sam vam rekla, vaši ljubimci jako vole da budu maženi, da ih negujete, jer će tada njihov nivo energije biti veći, jel znate? Kada im dragulj svetli crvenom bojom, to znači da je ljubimac onako umoran i da mu je slaba energija. Kada zasvetli plavom bojom, to znači da je onako u nekom srednjem raspoloženju. Ali kada ljubimcu ovaj dragulj na čelu svetli zlatnom bojom, to znači da je on veoma zadovoljan kako ga vi pazite i mazite.
Hej, a da li znate što još možete učiniti sa tim štapićem? Hajde vrhom štapića dodirnite vrh tog dragulja na čelu od vašeg ljubimca. Wow, cin, cin. Hajde još jedan put. Aha, a da li znate kada zadržite sada taj vrh štapića na vrhu dragulja, da će ovaj dragulj početi da onako sija u bojama duge. Hajde da vidimo, zadržite nekoliko sekundi na vrhu. Evo ga, pogledajte. Aha, hajde Sofija, pusti. Wow! Evo ga, moja. Evo ga, uspela si. Wow, čujemo sve više i češće neke drugačije zvuke, a to je zato što vaši ljubimci vole kad im se posvećuje pažnja. Ko zna šta ćemo mi još otkriti družeći se sa njima? Ajde, mazi, pomazi čelo. Vidiš li kako je srećan? Ajde ti, Sofija, pomazi ga po čelu. Vidi kako je srećan. E, ostalo je još da pokažemo drugarima i kako su naši ljubimci pokretljivi. Da vidim, može da stavi nogu u stranu, Arija, da vidi. Da, i ruke može da pomera, a i repić, jel' tako? Da, da. Da vidimo to. Wow, može da bude skroz spušten. Dobro, možeš ga i podići. A ručice? Evo i mogu. Da. I drugari, evo, Mrva i Jaki sede, jel tako? A vi ćete mi, devojke, reći kako ste se vi zabavile danas. Znači, mnogo je bilo lepo. Mnogo je bilo lepo. Što vam se onako najviše svidalo? Što vam je ostavilo najveći utisak? Dim. Meni onako kad igračka iskočila sam. Da, kada se desilo to čarobno iznenađenje. Meni je igračka pričala. Meni i dim i kad izletela. Ma sve je fantastično. Inače, ovaj lonac, to jest kazan, je upotrebljiv i dalje. Da li vi to znate? Ako budete bile dobre, možda će se još nešto desiti, da, možda ćete još nešto dobiti, ali vidjet ćemo o tome možda u nekom od naših narednih videa, kao što rekao drugari, ako budu bile dobre. Drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadamo se da vam se svidio, do sljedećeg videa šaljemo vam puno poljubaca. Ćao!